Sljedeći zahtev koji su oni isporučili, to su dva zahteva. Jedan je da se CEFTA više ne bude CEFTA, već SEFTA. Da biste vi razumeli o čemu je suština, jer sam video da naši novinari to nisu shvatili o čemu se radi. Nije niko shvatio. To smo mogli da zna nas dvoje ili troje, jer znamo u čemu je trik. Dakle, oni su želili da naprave novu Southeast European Free Trade Agreement, dakle, da bi moglo da bude Republic of Kosova i da bi mogli da ubace svoje državne simbole i da bi mogli da kažu da je Kosovo priznato od Srbije, a ne da idu pod onim sporazumom kakav imamo, koji odlično funkcioniše kao što je CEFTA, gde je Kosovo sa zvezdicom i gde nemamo nikakvih problema. Dakle, opet ista priča, na mala vrata da pokušaju da to uradimo.